Ćao ljudi, danas hoću da vam pokažem jedan novi proizvod koji sam dobila. Već ste ga videli ako ste odgledali video o holu koji sam izbacila pre dva dana. Dakle, to je ovo ulje za skalp i za kosu. Dakle, proizvođač je Perla Pure. Ovo je prirodno ulje. Sadrži brahmi jamla ulje, ulje ricinusa, ulje susama, eterično ulje rozmarina, eukaliptusa, limuna i čajevca. Ima 30 ml. Dakle, izgleda ovako, kao neki serum, sadrži pipeticu. Ja sam ga već jednom probala, ima jako lep miris i meni je kosa bila fenomenalna kada sam je oprala. Ono što je važno jeste da ukoliko možete sebi da priuštite da držite ulje kao tretman tokom cijele noći ili prosto možete, ako imate slobodan ceo dan, da držite ili više sati jer je minimum sat vremena. Ono što je takođe bitno jeste da, osim što se on stavlja na skalp, odnosno na samo teme glave, jeste što ga možete naneti i na cijelu dužinu. Ono što je takođe jedan od bitnih faktora ovog ulja jeste što utiče na perut, na opadanje kose, na onaj neprijatan svrab koji se pojavljuje na temenu glave i tako dalje. Podstiče vam rast, kao što većina vas sigurno zna, ko vodi računa o kosi i istražuje o tim uljima, jeste da se u Indiji brahmi jamla ulje koristilo i dan danas se koristi i zato se one Indijke imaju jako lepe, duge, svilene i jake kose. Tako da, s obzirom da je meni danas dan za pranje, kao što se vidi, kosa mi je baš u potpunom nekom rasulu. Ja ću danas da nanesem ovo ulje da bih vam pokazala kako to izgleda i onda ćemo da operemo kosu, da vidimo kako će to da ispadne. Ja ću ga držati sat vremena, jer prosto moram zbog drugih obaveza tako da ga iskombinujem, ali sam sigurna da ću se potruditi da za neko od narednih pranja ostavim cijelu noć, pa da vidim da li će rezultat biti bolji. Ono što sam još htjela da vam kažem jeste da ima jako lep i prijatan miris, nije nešto što će da vas guši. Klasično i čisto brahmi jamla ulje koje se kupuje u radnjama zdrave hrane je meni od uvek smetalo, imalo je neki onako parajući miris, ne znam, jednostavno nisam mogla da podnesem to, zato nikad nisam ni htjela da ga koristim. Dakle, ne znam šta još mogu da vam kažem, možete da ga koristite jednom ili dva puta nedeljno, s obzirom da ja kosu uglavnom perem dva puta, tako nekako gledam da namestim da ne perem češće. Ja ću ga koristiti prvo neko vreme oba puta, a zatim kad budem već videla rezultate, onda ću da eventualno vratim na jedno korišćenje nedeljno. Dakle, sad ćemo da uzmemo i da nanesemo. Ono što vam također nisam rekla jeste da ja zaista otkad pratim rutinu za kovrđavu kosu, to jest da koristim dečije šampone, da samo jednom u dve nedelje ili u mesec dana koristim jači neki šampon, da stavljam pivo kao glavni neki stilizator za kosu, odnosno proizvod. Meni se pojavila velika perut, kosa mi mnogo opada, mislim inače je opadala, ali sad mi se nekako čini da je to, bukvalno opada mi onako u pramenovima, što je užasno. Rane su mi se otvorile na glavi koje krvare i to je strašno. Tako da želim da vidim da li će ovo ulje prosto da mi sredi tu situaciju, iskreno. Jer nisam neko ko je koristio ovakav tip proizvoda kada je nega kosa u pitanju. Ja sam stavljala kokosovo i maslinovo ulje
na cijelu dužinu kose, međutim to sam vrlo retko radila, ne znam iz kog razloga, prosto zato što mi se činilo da mi dodatno oteža kosu koja je sama po sebi nekako mekana i vrlo se lako opusti, dakle vrlo mi se lako isprave lokne, tako da nisam htela da preterujem, moja kosa nije suva uopšte, znam da je opšte poznato da je kovrđava kosa prirodno suva, međutim to sve zavisi od tipa lokni koje imate. Sitnije lokne jesu suvlje, moje nisu te baš sitne sitne, tako da nemam problem sa suvoćom kose. Samo, eto, rekla sam vam koji su mi se problemi javili. Ja ću ovo da umasiram. Ako niste znali, masaža bilo kojim uljem, naravno, koje može da se nanosi na teme, proističe cirkulaciju kako bi podstakli rast kose. Ja imam dosta nove kose i uvek mi raste. Prosto tako je cijelog života, nikad nisam imala problem sa rastom kose, uvijek mi je jako brzo rasla, čak ne znam da li sam vam pričala, ali ja sam se posle male mature ošišala ovako do tu, tako da, šta da vam kažem, kosa mi je posle jako brzo porasla. Ja ću malo da nanesem i na dužinu, ili ću prosto da stavim ovako, ajde da vidimo, možda će lakše da mi bude. Jako ima lep, prijetan miris. To je ono što mi se sviđa. Nije nešto što mi smeta i što me guši. I to je iz tog razloga što sadrži mešavinu svih tih ulja koja su prirodna i koja su dobra za negu i kovrđave, a i ravne kose. Ovaj deo mi je možda tu malo suvlji, međutim tu mi se uvek naprave bolje lokne, tako da smatram da mi je cijela kosa tako suva da bi mi se definitivno bolje uvijala. Međutim, nije. Sad bih rekla, nažalost, neko bi se čudio kao da mi je žao što mi kosa nije suva, ali da. Tako je, jer ja mislim da je zaista potrebna ta suvoća kako bi se lokne definisale. Ja sam nanela sad ovo, kao što vidite, i na teme i dodala na dužinu kose, čisto da prođem, da nahranim malo i to. I sad ću da držim sat vremena, sad je 20 do 10. Ja ću negde, pa tako do 15 do 11 taman da držim i onda ću da isperem. Vezaću ovom gumicom, pošto mi je ona nekako najlakša. Napravila sam tu punčicu, vidite ovu loknu koja mi uvek to ispadne. Tako da, to bi bilo to. Ja ću da vam se javim kad budem završila sa pranjem i stilizovanjem. Rekla sam da ću da vam se javim kad operem kosu, kad je osušim i sve. Sad je prošlo dosta dugo od kad sam ja oprala kosu. Sada je skoro pola pet, ja sam je oprala nešto malo pre 11. Dakle, prošlo je negde 5,5 sati i ona se sad potpuno osušila. Tako da ne znam koliko možete da vidite dobro od svetla. U suštini, meni se uvijek ovaj prednji deo kose dobro uvije, dok mi ovaj zadnji deo kose ostane onako, pa da kažemo, više talasast nego što je kovrđav. Ali u suštini, da kažemo da mi se ulje sad
Zaista, čak i posle drugog korišćenja sviđa. Kosa mi je stvarno dosta mekana, međutim, ja generalno s tim nisam ni imala problem. Kakve su mi lokne bile nešto ovih dana, sad su super. Tako da vidjet ćemo kakva će mi kosa biti sutra i naravno za neki dalji period. Tako da to bi bilo to. Ja ću svakako da vam ostavim link za njihovu stranicu gdje možete nabaviti njihovo ulje kao i sve njihove druge proizvode online. Tako da to bi bilo to. Ljubimo se puno i hvala vam što ste gledali video. Ćao!